Evanđelje po Mateju, 21. glava. Mesija ulazi u Jerusalim. I kada se približaše Jerusalimu i dođeše u Vitfagu prema Maslinskoj gori, tada Isus posla dvojicu učenika govoreći: idite u selo što je pred vama i odmah ćete naći magaricu privezanu i magare s njom. Odvežite i dovedite mi. I ako vam ko kaže što, recite da su Gospodu potrebni, odmah će ih pustiti. A ovo se dogodilo da se ispuni što je rekao prorok: kažite kćeri Sionskoj, evo car tvoj dolazi ti krotak i jašući na magarici i na magaretu, mladunčetu tegleće životinje. Učenici odoše i učiniše kako im je Isus naredio. Dovedoše magaricu i magare, staviše ih na njih haljine i sede na njih. A većina naroda prostre svoje haljine po putu, a drugi rezahu granje sa drveća i prostirahu po putu. A narod koji je išao pred njim i za njim vikao je: Osana sinu Davidovu, neka je blagosloven koji dolazi u ime Gospodnje, Osana na visini. I kada uđe u Jerusalim, uzbuni se sav grad govoreći: ko je ovaj? A narod je govorio: to je prorok Isus iz Nazareta Galilejskoga. I uđe Isus u hram i istera sve koji su prodavali i kupovali u hramu, te ispremeta stolove, menjača i stolice prodavaca golubova. I reče im: napisano je, moj dom zvaće se dom molitve, a vi od njega učinite razbojničku pećinu. I pristupiše mu slepi i hromi u hramu i izleči ih. A prvosveštenici i književnici, videvši čuda koja učini i decu kako viču u hramu, Osana sinu Davidovu, rasrdiše se i rekoše mu: čuješ li šta ovi govore? A Isus im reče: da, zar nigda niste čuli? Iz usta dece i odojčadi spremio si sebi hvalu. I ostavi ih, te iziđe iz grada u Vitaniju i prenoći onde. A kada se ujutro vraća u grad, ogladne. I videvši jednu smokvu kraj puta, dođe do nje i ne nađe na njoj ništa do samo lišća i reče joj: ne bilo od tebe nikad više ploda do veka. I odmah se osuši smokva. I učenici videše, pa se začudiše govoreći: kako se odmah smokva osušila? A Isus odgovori i reče im: zaista vam kažem, ako imate veru i ne posumnjate, učinit ćete ne samo što se dogodilo sa smokvom, nego ako i ovoj gori kažete: digni se i baci se u more, bit će, i sve što zatražite u molitvi verujući, primit ćete. Hristova vlast. A kada dođe u hram, pristupiše mu, dok je učio, prvosveštenici i narodne starešine, govoreći: kakvom vlašću to činiš? I ko ti dade tu vlast? A Isus im odgovori i reče: i ja ću vas nešto upitati, pa ako mi to kažete, i ja ću vama reći kakvom vlašću činim ovo. Otkuda beše Jovanovo krštenje? Sa neba ili od ljudi? A oni razmišljahu u sebi govoreći: ako kažemo s neba, reći će nam: zašto mu onda ne poverovaste? A ako kažemo od ljudi, bojimo se naroda, jer Jovana svi smatraju prorokom. I odgovoriše Isusu i rekoše: ne znamo. Reče i on njima: ni ja vama neću kazati kakvom vlašću činim ovo. Dva sina.
A šta vi mislite? Jedan čovjek je imao dva sina. Prišavši prvome reče, sinko, idi danas i radi u vinogradu. On odgovori reče, idem, gospodaru, i ne ode. Tada priđe drugomu i reče, isto tako. A on odgovori reče, neću, ali se kasnije pokaja i ode. Koji je od ove dvojice učinio očevu volju? Rekoše, drugi. Reče im Isus, zaista vam kažem da carinici i bludnice ulaze pre vas u carstvo Božije. Jer vam dođe Jovan putem pravednosti i ne poverovaste mu, a carinici i bludnice mu poverovaše. Vi ste videli, ali se niste pokajali da mu poverujete. Zli vinogradari. Čujte drugu priču. Beše jedan domaćin koji posadi vinograd i ogradi ga ogradom i iskopa u njemu muljaru i sagradi kulu, pa ga dade pod zakup vinogradarima i otputova. A kada se približi vreme plodova, posla svoje sluge vinogradarima da prime njegove plodove. I uhvatiše vinogradari njegove sluge, te jednoga izbiše, drugoga ubiše, a trećega kamenovaše. Opet posla druge sluge, više njih, no prvi put, i učiniše im isto tako. Najzad posla k njima svoga sina govoreći, prezat će od moga sina. Ali vinogradari, videvši sina, rekoše među sobom, ovo je nasljednik, hajde da ga ubijemo, pa ćemo imati njegovo nasljedstvo. I uhvatiše ga, izbaciše ga iz vinograda i ubiše. Kada dakle gospodar vinograda dođe, šta će učiniti ovim vinogradarima? Rekoše mu, kao zločince će ih zlo pobiti, a vinograd će iznajmiti drugim vinogradarima koji će mu davati plodove u svoje vreme. Reče im Isus, zar nikad niste čitali u pismima? Kamen koji odbaciše zidari, taj posta ugaoni kamen. Od gospoda bi ovo, i divno je u našim očima. Zato vam kažem da će se uzeti od vas carstvo Božije i dati narodu koji donosi plodove njegove. I ko padne na ovaj kamen, razbiće se, a na koga on padne, satrće ga. I čuvši, prvosveštenici i farizeji njegove priče, uvideše da o njima govori i tražeći da ga uhvate, pobojaše se naroda, jer ga smatraju prorokom.